Boże, zacząłem. Na rady, bo ja już jest. Mamo, gdzieś. Šta je? Šta je? Šta je? Šta je slava oko prava porodica? Kaka porodica prava? Porodica prava, dira me po tomatu. Ne diraj taj, stavi tu. Druže, si normalno, aj, pa porodica. Znam da ja tatu mazim po postomatu. Dođi, dođi. Hajde. Lezi. Dođi, Anjuša, nema. Mori, malo, stavaj. Ne mogu bilo šta. Ne. Nisam ja ništa, Aneli. Jesi mi ti godinu na prsu dupe? Yes. Još mi ti rekao da... Nemoj ja! Još mi ti rekao da to ne radiš. Nemoj ja, pre... Umiri se! Dobra, ajte. Umiri se. Ajde tamo se okreni prema zid. Ajde, ajde, brzo. Ajde, reći. Kreni se ti ka njemu tamo.